Od samoljublja proističu sve strasti. Starče, šta je to samoljublje? To je da činiš po volji svom starom čoveku, to jest da svoga starog čoveka voliš. I stomak ugađanje, kao i egoizam, tvrdoglavost i zavist, u pozadini imaju samoljublje. Vidiš, jedan zbog samoljublja traži za sebe ugodnost, svoje spokojstvo i ni za koga drugoga ga nije briga. Drugih se do tančina stara za svoje jelo, za spavanje, da mu se zdravlje slučajno nešto ne naruši. Treći zahteva da ga uvažavaju, da ga cene, ako mu samo malo ne pridaju značaja, ako ne ispune njegovu volju, breca se. Govori ti, zašto me nisu ispoštovali, pokazat ću im ja. O da, strašna je stvar samoljublje. Starče, kada čovjek može da kaže, ubijaju nas za tebe svaki dan. Ako svoju volju žrtvuje radi drugoga, volja u sebi nosi ono naše, nosi u sebi samoljublje. Onaj koji ne ispituje da li ono što uspokojava njega samog uspokojava i druge i počinje sa zahtevnošću tipa hoću ovo, hoću ono ili zašto mi nisi to učinio, zbog čega mi nisi to dao. Takav čovjek na kraju potpada pod vlast đavola. Neki ljudi starče ne mogu da se smire kada se ne ostvari ono što žele. Kako da se smire kada se drže sebe u onome što žele? Ako nekome u svemu što želi stalo do samoga sebe, može li u njemu biti mesta i za Hrista? Kad međutim nema samoga sebe, a ima jedno najvažnije, to jest Hrista, tada ima sve. Kada čovjek odbaci sebe, Bog će mu na čudesan način darovati sve. Starče, kada nam govorite o odbacivanju sebe, osjećam strah, da možda ne mogu to da izdržim. Do čega smo došli? To je kao da kažeš, ako odbacim strasti, šta će mi onda ostati? Zato, kada govorim da sebe odbacimo, mislim na to da odbacimo naše strasti, da svučemo sa sebe našeg starog čoveka. Za odraslog čoveka koji shvata šta je šta, nije baš na mestu da govori. Ne mogu da odbacim sebe. Kada bi tebi rekli uzmi macolu i poruši ovaj zid, a ti znaš samo olovku da držiš u ruci, opravdano je da kažeš ne mogu. Ali da bi se svukao sa sebe stari čovjek, nisu potrebne telesne snage, potrebno je smirenje.